Pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Clash Royale. Danas igramo Clash Royale, kao što sam i rekao u uvodu, i otvaramo Clan Chest i igramo Clan Battle, odnosno 2 na 2. Pa, neću mnogo da dužim, znam da sve zanima Clan Chest, pa hajde da ga otvorimo. 3. Inače, ja nemam nijedno legendarno, evo da vidite. I u ovim ljudi, zablokirao sam. U ovim borbama ćemo koristiti spawner deck čisto ili ne? Nećemo, ajde, bit ćemo dobri ljudi, koristit ćemo ovaj moj deck. Pa hajde, 3, 4, pozor, sad. Prva karta, gold, dosta golda, bomb tower, cannon, opala, već tornado, archer. Go moja legendarna karta. Ja sam toliko sam srećan što nisam dobio legendarnu. Nikad neću da dobijem, ali ja sam jako srećan što nemam jednu legendarnu kartu. Ili verujte, jako sam srećan što nemam legendarnu kartu. Nisam ljut ni malo, ne. Na šta vam ja ličim da sam ljut? Pa nemojte, molim vas. Hajde sad na Clan Battle. Ima nas dvoje online. Da li će da uđe? Ajde, da li će da uđe u Battle? Čisto sumnjam, kao i uvek. Ajde, uđi. Pa što nećeš da uđeš? Gledaj, upropuštava mi klip. Samo uđi. Izgleda neće ljudi, pa hajde da se borimo za Clan Chest. Sve nešto ima veze sa klanom. Ne, ono je Crown Chest. Hajde. Spremni ste da izgubimo ljudi? Ok. Ne krivimo. Pa ljudi, mi smo ga tako lepo nadrljali. A gledaj, nemam. To je to. To je prava stvar ovdje. Kako volim kad mi otide kula. Pa vi ne možete da poverujete. Kako je to lepo stići ljudi kad vam ode kula. I kad vam neki manijak iz klana upropasti ceo klip. To je savršeno. I vi bacite goblin barrel, a ne znate zašto. Moj ti glupane glupi. Idemo sad lagano. Skrenuo. Ne, ode glavni tower. Nije otešao. Za koliko da ode? To je to ljudi, ode jedna kola. Stavlja poison. Kako ga ubio? What the fuck? Kako? Šta? Ljudi, dobro se držimo mi. To je to. Jer izašao iz meča, šta? Ne igra, ne razumijem. Gdje njega nađe? Jenny Brilliant. Kraj! To je pobjeda! Ljudi, samo da smanjim zvuk igre na... Kako smo mi srećnici! Ja ne verujem. Giant Chest usred klip, ali dobro, Giant Chest nije ništa. Čak i Crown Chest, ajde, nice, otvorit ćemo ga.
Mega Minion legendarna karta. Stavit ćemo odmah naš lepi Giant Chest da se otvara. Ne mogu da verujem, ja sam sada na ovom accountu dobio 3 ili 4 Giant Chesta. Što je wow. To nikad neće mi bude jasno zašto. Prvo smo pobedili, nice. I to kako? Ljudi, da li će sad? Naravno, neki tu će da ti upropasti klip Nikola, ne brini se. Ok, neće. Ništa dobro. Ali ne mogu da verujem da smo sred klipa dobili Giant Chest. Wow. Stvarno. O, dobro, imam internet, nice. Bacit ćemo Goblin Barrel da vidimo da li ima zep ili strele. Aha, princ. Čekaj, imam odgovor ja na to, pazi. Aha, Fire Spirit, bravo, potrošio si Fire Spirit. Koji si mogu da koristiš za push. Ajmo Wizard jednom da šornemo tu. I spremamo Giant Skeletona. Da li ćemo da imamo eliksira? A, dobro. Postavim se. Giant Skeleton, biram tebe! Nemoj ti. Gle ovog glupana. Ko mrzi Minera. Dobro, Miner. Ubije. Ubio je Miner i Wizarda i Bombera. Što je wow. A kako mi je smešna ova karta Goblin Barrel kao diskezi onako jezik. Wow. Evo ti teško ćeš nešto da uradiš. Ako ovako igraš. Ode Wizard. Ljudi, ovo je kada ne ureknem, ali garantovana pobjeda. Evo bacit ću Goblin Barrel. O, glava baca 2 Minera. Moj ti. Ali kako se čuje? Teren. To double eliksir taman kad treba. Čekao sam tog princa. Ja, moj ti. Ne, ljudi, pustio sam da udari slučajno. Odi, druga kola. Ja ne znam zašto se on muči. Stvarno štete da ga razvalimo vaš ova. Gdje ste rekli mi barbarijani glupi? Kako sam ja glup. Ne mogu da verujem. Iskoristio sam zep. On ima 2 Goblin Barrela. O ljudi, ovo je bilo za malo. Dobar, branili smo se. I druga pobjeda. Samo ne koliko snimam. Oho. Ne bih znao. Ok, lepo buđemo trofej za sada. I 3 krune, dobro. Ne znam da li odigramo još jednu. Ajde, još jednu. To je to za klip. Izvinite što nije bilo klip, to ponavljam, ne znam šta da snimam. I kad mi je uletao ovaj chest, rekao, ajde jednu epizodu da snimam. A, ti tako, jeli? Baby Dragon mi je level 2. Molim te. To. Samo, udarit će bomba, ljudi. Udarit će bomba. A ne. A da li je moguće da će bomba da udari?
Ljudi, ovo je sigurno smo izgubili. Mnogo mi je skinuo na kuli. Ovdje ćemo teško da izvučemo nešto. Da, teško ćemo ovdje nešto. Znao sam. Samo da stigne do kule. To stiglo. Ljudi, ovo Partiju sam katastrofalno odigrao. Ne mogu više ni da pričam. Ajde, skini mi kulu. Mogu samo evo da se potrudim jednu da skinem onako. Bez veze, ali znam što će se desiti. To je to. Kraj. Evo da bacim zadnji goblino bure. Da skinu kulu. I da mi izgubimo meč. Ode kula. Nije bilo šansi, ljudi, znači žestoko je. Teško je bilo šansi. Nema veze, baš smo osvojili jednu krunu. I Giant chest usred klipa, ponovo.